ljudi. Ja ću reći samo jedno ime, a to je Jovan Ćirilov. Ono samo po sebi dovoljno govori. Teatrolog, dramaturg, dugogodišnji direktor Bitev teatra, neko ko je u svetu kulture, pre svega teatra, ime za respekt. Meni je posebna čast i zadovoljstvo da ste u našoj informativnoj kući, a ono što bi me interesovalo, a verujem i naše gledalce, kako Jovan Ćirilov danas vidi kulturnu scenu Srbije? Pa, biću vrlo banalan da vidim da zaslužuje više sredstava, čak i u ovakvim kriznim vremenima, da ono već je postalo dosta često citirano, što je Čerčil rekao, ako se izborimo za neku pobedu u ratu, ako se ne izborimo za mesto kulture u tom mirnom vremenu, zašto smo se uopšte borili onda? Sa stanovišta nekoga ko je dramaturgiju sam izučavao. Da. Jer pročitala sam na internetu, nije postojao smer dramaturgije na fakultetu umetnosti. Šta je potrebno jednoj osobi da može sebe da smatra pravim dramaturgom? Koliko je bitno poznavati dela, pisce, ali i sam proces stvaranja? Pa manje više kao u svakoj profesiji, samo naravno ovo je specifično. Pre svega možda je najvažnije ima ljubav prema tome. To je da voli pozorište, da voli dramsku književnost, jer bez toga je potpuno besmisleno. Oseti se ta hladnoća i nezainteresovanost krajnja, u krajnoj liniji. Tako da je to važno. Važno je i raditi, znači dosta čitati, razmišljati o tome. Ja sam neko vreme tu na početku pisao o svakoj pročitanoj drami ili o svakoj predstavi. O predstavi sam češće pisao neke članke, ali sam o ovim dramama koje sam pročitao imao sam svesku u kojoj sam pisao osnovne utiske. Znači, treba raditi. Bitev je jedna kultna manifestacija. Manifestacija koja traje decenijama i koja je i osmišljena, ako se ne varam, vi ćete mi ispraviti, kao mesto gde će se nove pozorišne tendencije ogledati. Kako sa aspekta nekoga kako je toliko decenija već na čelu te manifestacije vidite te nove tendencije u pozorištu? To što piše u podnaslovu Bitefa svakoga, nove pozorišne tendencije, znači uvek nove pozorišne tendencije. Te pozorišne tendencije nove toga trenutka, jer nekoliko teatrologa se javilo, što je normalno da tako promišljaju stvari, kazali su to nove pozorišne tendencije, malo zvuči 68-aški. To kada je novum bila nešto što je cilj preobražaja, revolucija, novi odnos prema stvarima, a ja sam tome dodao da to naravno znači uvek nove pozorište, znači ne one kakve su bile 67. i 68. kad se to osnivalo, revolucionarne, leve, nego neke koje tek treba istražiti, za koje treba imati smisao. Anja Suša i ja koji to radimo, mislim da imamo da se komplementarno dobro, da to dobro ide, zato što je ona svojim godinama, mladošću, ima tu svežinu, ja imam iskustvo, pa se nekako dopunjujemo. Što biste rekli o ovogodišnjem Bitefu? Ovogodišnjem? Bitefu. A Bitefu? Pa mogu da vam kažem pre svega da bez obzira na našu finansijsku situaciju, ja smatram da oni koji to rade treba da daju ostavku ako ne mogu da naprave nešto što vredi. Mi smo se sporazumeli o tome da ćemo imati manje predstava, znači ne 20 kao nekad, nego 10, a da oni budu od pravog kvaliteta. I od 12 predstava 4 imamo iz Srbije, 4 imamo iz regiona i 4 iz takozvano, ajde da kažemo tako, pravog inostranstva i sve su one na neki način značajne i mislim da nisu donele razočaranje. Sem predstave koju nismo videli, a to je Beograd, koji su Francuzi predložili. Nadam se da svako bi se prevario na to kad neka relevantna trupa u svetu
posvećuje svoje pozorište Beogradu i svoju predstavu u Beogradu, da onda to je zanimljivo za Bitev, ali eto, ima jedno drugo pravilo, da sve treba videti. Ta predstava je francuska, za čudo bez šarma o Beogradu, pripada i Francuzima i Srbima i Beograđanima, pripada duhovitost i duhovnost, nema je. To je jedna suva predstava koja je veliki promašaj ovogodišnje Bitve. Kada kao selektor Bitefa gledate predstave, razmišljate o njima, koji su to kriterijumi ili šta je to što vas lično zaintrigira da za neku predstavu kažete ovo je prava stvar za Bitef? Pre svega novost na visokom umetničkom nivou. Gotovo to možda se sad objašnjava, mislim da je to dovoljno jasna formula da svako shvati. E sad je pitanje da ima manje ja senzibilizam za to novo, da smo zaista izabrali nešto novo. Nadam se da da, jer manje od kako je odrasla prati Bitefa je od samoga početka, tako da imamo ipak nešto iskustvo znači. Kada bi Jovan Ćirilov danas počinjao ponovo, da li bi se opredelio da mu pozorište bude ovoliko bitno u životu? Ja mislim da. Jedino što možda bi varijanta bila ovoj svoj filozofija koju sam studirao, možda bi tu bilo malo kolebanje, ali to je više 75% prema 25% za filozofiju. Ali filozofija mi jako pomogla u pozorištu, znate da estetika, taj pogled sa jednom opštošću, sa jednim širim vidicima nego što je tekuća pozorišna praksa. Kako ste odlučili da pored filozofije krenete da se bavite dramaturgijom? Ja sam bio u redakciji Studenta, pisao sam u svemu, ali je najviše mi je išla pozorišna kritika i to su, u to vreme nije bilo teatrologije na fakultetu i onda su Mima Dedinac, koji je zaista imao smisla otkrivanje novih talenata, on je kazao, taj čovek piše kako valja, ima smisla za pozorište, daj mi njega da vaspitamo i napravimo. I onda je on otišao u Pariz, nisam ga čak i ni upoznao, nismo se ni rukovali, ali bio jako bitan, on je Belovića zadužio da me upozna, mi smo se upoznali, postali najbolji prijatelji i ja sam pozorišnu akademiju prošao preko Miroslava Belovića, koji je bio profesor na akademiji pozorišnoj i on je to čak sistematski, kako smo nas obojica bili sistematični ove ljudi, to, jako su tu bile šetnje i privatna druženja ili smo odlazili na letovanje sa našim suprugama do Kranja, do Kranjske gore, to je ličilo na pravu ovu akademiju Udvoje. Akademiju Udvoje, dakle, dve ličnosti koje su se dobro razumele. Da. Očigledno. Kako je pre svega vama kao nekome ko se razume i talentovanje za pozorište, čini pozorišni život danas? Da li je u Beogradu još uvek prisutna ona nota inovativnosti o kojoj ste vi svojevremeno govorili o Beogradu kao mestu gde se mnogo toga novog u pozorišnom životu događa? Pa ja ću malo, makar dobio nižu ocenu, da menjam pitanje u tom smislu, da ću prije svega da govorim, da naglasim da Beograđani i Srbi imaju veliki smisao za pozorište, da su oni dramatični pozorišni, čak teatralni, čak preteruju u tome, ali to je deo tog talenta, oni koji se opredeljuju. Sva sreća da su naši fakulteti, ti dramski, u Novom Sadu i u Beogradu, dovoljno strogi i dobri da ne smatruju dovoljan entuzijazam da je važno nešto naučiti. Tako da je onaj najpovršniji među glumcima ili onaj najmanje površan koji studira teatrologiju, danas oni izuče taj zanat, a to je između ostalog zanat, ne samo umetnost. Imate ličnu biblioteku veliku. Da. Koliko je čitanje i književnost bitna za vas uvek bila i uopšte za kulturni život jednog naroda? Možete, to je ovo jedini odgovor koji sigurno znate unapred da je tačno takav. Znate šta, ja sam već od počeo da skupljam knjige još pre osnovne škole i tu sam naučio da čitam već pre osnovne škole i uvek sam u školi nekako išao napred
ne znam, to je deo moje prirode, sigurnije sam osjećan, tako da sam učio, učio sam lekciju napred. A u Kikindskoj gimnaziji sam napravio jedno pravo čudo za ministarstvo. Ja sam privatno učio engleski, a u školi francuski. I onda sam tražio da li ja mogu na toj maturi da pismeni polažem iz predmeta koji nisam učio. Znači francuski, a ne engleski. Prosto sam eto, ili obrnuto. Da, ne francuski, nego engleski, koji sam bolje znao i što se radi. To je bio veliki problem, jedan tako praktični problem i odobrili su. Bili su nekonvencionali, to je bilo 1950, čak to je upis bio za 50. godinu.